Dobro, hoćete da me naučite vi to? Pa može. Daj mi to veslo. Samo ćeš. Koja ti je ruka glavna? Leva ili desna? Desna, pobogu, ja ličim da sam levo ruka. Ja da se vidim, ali ti ja ne levo ruka. Nije bilo manje, jel? Ovo je batino. Njegovo je desno. Kako ti znaš da je ovo njegovo veslo? Pa malo se razlikuje. On... Ajde mi pokažete, ajde. Molim vas. E, sad ćemo da izvršimo jednu malu prezentaciju. Ajmo, daj mi veslo. Jo. Pa. Šta će ti dva? Pa moram da učim, čoveče. Ti si prvi. Ti se, mogu ja da budem ti? Da. Sedi ti u krajinskoj publici. Čekaj. Sam mi reci kako ja držim veslo. Prvo, namesti ga. To. Okej. Okay. Spreman. Malo ćemo finiš jači ići. Sporije kreni. Čekaj sad, kako ja, koju ruku? Ovo, napred. Ajde, objasnim kako kreće. Ova ti je glavna i držiš stalno čvrsto, a u ovoj lagano okreći. Ovako. Eto. Pa ova ne ulazi u vodu onda uopšte. Pa moraš lako okrenuti da. Jel ova ulazi u vodu? Uće. Ne ulazi, uće. Ne. Samo jednom cepa, ajde. Možda. Idemo, tri, četiri sad. Uf! Pa odlično ide. Izvini, molim te. Kasniš, možeš malo brže, dečko. Diže, koliko ti moraš ovako dugo? Koliko traje trak? Pa tri minuta. Dok ne završi. Tri minuta? I ja i ti bi se napatili, bo jedno 10 minuta. Pa šta kad si spor? Pa jes. Pa čekaj, gde ja sad grešim, aj recimo. Pa malo, kasniš. Ja kasniš? Uopšte. Pa čekaj ti, ja možete mi stvarno kažem da ti ne veslaš baš... Možda ti sedeš napred, a? Pa možda ti ne veslaš baš tač. Pa možda smo za ti drugi, možda smo za ti drugi čovječ. Pa vidiš. Pa što ne sedne on malo napred? Ajde, nek ti sedne. Ne, ne, čekaj. Sedi iz ogina. Sad ću ja tebe zapratim. Ajde. Gde je problem bio? Problem je sad što ja ne mogu svojim veslom. Evo ti tvoje veslo. Vidi ovo, kao i ne može ovim veslom. Pa što god je, oni vama prave vesla po vama. Ne, nego mi po sebi. Ajde. Znači... A moraš još malo napred. Dobro, ne bi povredio. Čovječe, ispašću iz kajaka. Može. Koja mi šta ja sad treba radim? Kom rukom idem u vodu? O, levom, jel? Pa, svejedno, kreni koja moći. Vidiš da je problem u Marku. Viš kako me pratiš, dobro je i sve okej. Okay. Izvini. Vidi, brate, kako smo dobri. I ja sad ovoga baš razvijem. Da, i sad, ako kad završimo, baciš pet. Kako? O. E, to. Brate, a? Možeš, gdje smo dobri bili.